vidite, tužilaštvo ne može suštinski da uradi ništa bez suda, je li tako? Znači, tužilaštvo može samo da zahteva, da podnese neke dokaze, ali je problem da se ova norma, ali mora, da kažem, jasno tumačiti. To je ona interesantno, recimo, napraviti neko možda istraživanje, vidjeti koliko je bilo zahteva tužilaštva koji su usvojeni ili koji su odbijeni, pa ako to ukazuje da sud usvaja zahteve tužioca gotovo bez izuzetaka, onda se ukazuje na to da sud ili toliko je uveren u tužiočeve tvrdnje, ili tako, da postoji pre svega ta opasnost, ili da možda, ili tako, je odbrana, ne znam, zatečena, pa ništa kao neki kontrargument ne ponudi, da opasnosti nema, da sam ja, znači, ovde rođen, da mi je tu porodica, da su mi ovde poslovne aktivnosti, da se sva moja, da kažem, dešavanja, izvori prihode, ili tako, vezuju isključivo ovde, a da nemam ništa što bih preko mogao da prebacim.